Da mi imamo porez na nekretnine, onda bi se postojeći objekti itekako iskorištavali ili brže prodavali, ili bi, ne znam, se potkrovlja uređivala i tak dalje, jer imaš porez. I onda ako ti je nekretnina neaktivna, u njoj ne živiš, prazna je, a plaćaš porez, to je apsolutno neekonomski i to bi ljudi prodavali. Mnogi tu kalkuliraju, neće ju prodavati, pogotovo kuće i zgrade koje ne koriste, ne, jer računaju, još će to rasti, pa će pojaviti se kupac i tak dalje, kaj često put je loše. Mi smo to nekoliko puta komunicirali, te načine kako ćemo uskladiti sustav mirovina i kako ćemo pomoći plaće poslodavcima da mogu isplaćivati više plaće kroz sustav poreza na dobit koji bi se onima poslodavcima koji isplaćuju više plaće svojim radnicima jednostavno manjio. Isto tako uveli bi i ekstra profit na one poslodavce koji se oglušuju kod isplate plaća svojim, ali naravno kod onih koji isplaćuju. Dobro.